Da, dobroveče poštovani gledalci i dobrodošli na kanal Televizije Vranjska Plus. Ja sam trenutno ovde sa našom ekipom na glavnoj ulici u Vranju. Pretpostavljam da mnogi od vas znaju šta se dešava u poslednje vreme i Vranje je jedan od gradova koji su se pridružili masovnim protestima protiv određenih tajkuna. Nećemo da ih navodimo. Jel tako, veliki je bio odaziv, građani su reagovali burno, kao i oni građani koji su sve vreme podržavali zdravstvene radnike u čitavoj Srbiji. Pa hajmo da svi zajedno pogledamo kako su to Vranjanci reagovali na čitavu ovu priču.